Mi smo pobedili danas, jako važna pobeda. Znate, moje iskreno mišljenje da mi nismo uopšte bili u problemu. I to ću vam objasniti zbog čega. Pre svega, ovo što se danas desilo u vezi sa igrom i sa pobedom nije moje. Moje je ono što je odnos igrača prema igri i zahtevima i energiji. Međutim, ovo se treniralo duže vreme i ovo je pobeda ili ono što je radio prethodni šef i ovaj stručni štab. To sam rekao igračima, od sutra kreće ono što sam ja, to će biti nadogradnja na sve ove dobre stvari koje ste videli danas, a bilo ih je dosta. Naravno, sve čestitke uvek u prvom planu kod mene su igrači, zaista su pokazali da su prepoznali moment i pritisak koji se napravio posle tri vezana poraza, imali su odličan pristup, igrali su hrabro, igrali su odvažno i videli ste do kraja, mi nismo ni želeli da zatvaramo utakmicu, nego smo hteli da ih pustimo da izbace sve ono negativno što se nakupilo prethodnih nedelja i promjena šefa i sve ostalo. Da ne dužim, jako važna pobjeda, drago mi je što sam debitovao pobjedom, drago mi je zbog kluba, zbog igrača, zbog uprave, zbog svih ljudi koji su napravili napor da i organizuju moj dolazak i da se ja pojavim dan pred utakmicu i zaista bit će mi zadovoljstvo da od sutra krenem da radim sa ovom grupom izuzetnih, to već sad mogu da kažem posle jednog dana, posle ove predstave, momaka i fudbalera.